Danas postajem tajni agent i morat ću da radim najluđe stvari. Ovo je lik koji će da mi govori šta treba da radim. Pogledajte, ima crne naočare, kapu i izgleda previše misteriozno. I sad će da nam da ovaj papir na stolu koji mi treba da potpišemo. Dobit ćemo 100 dolara po minuti. Nikakav problem, evo potpisujemo, napisat ćemo mu Dex Rock, to je to. Što je nestao moj potpis, jeste vidjeli? A, mora u jednom potezu da se napiše. Okej, nije problem, evo ga, Dex Rock piše, odlično. Mislim da smo sada postali njegov tajni agent. Ja se iskreno malo plašim. Ima crnu mačku i nazije. Prva misija je da odemo u banku i da ukrademo 10 miliona dolara. Puh, nije problem. Samo treba lažan potpis da potpišemo ovde i to bi trebalo da bude to, zar ne? Ova žena u banci rekla kao daj mi samo sekund da provere nekom pojete da kuca nešto ovde. Bam, dobili smo pare. Ja ne verujem. Sada ćemo dobiti drugu misiju od našeg tajnog lika. Čekaj, treba da ukrademo nečiji kofer. On se zove Tony i sad treba da mu ukrademo nekako. Okej, uzeo sam i treba samo da pobegnemo. Ne, jurde se jedan policajac. Ovo će se jako loše završiti, ljudi, ja vam odmah sad kažem. Svaki policajac pored kog prođe me juri. Trenutno mi juri bukvalo 10 od njih. Alo, pa gde ću ja sad doći kad je 3 auta ovde ispred? Ja ne znam gde da odem. Bukvalo ne znam gde da odem. Uskočili smo ispod. Okej. Znači, srce mi je stalo, ali mi je sad jasno kako radi. Ovo lik nam svaki put da misiju, ili možemo da je prihvatimo, ili da odbijemo. Ova misija je da sad rasporedimo ukradene stvari, ma nije problem. Ja znam da rasporedni stvari, uzeli smo kofer od tog lika, tako da sad ćemo doći kod nas kući, što ne znam da li je baš najpametnija stvar. I da rasporedimo, da imamo šta tu ima. Šta? Što treba da uradim? Imamo vreme, 56 sekundi od kucava trenutno. A, stvari koje se slažu treba da stavim ovde. Okej, štikla i štikla, to sam složio. Dobro, jao, jasno mi je. Dobro, katanac i katanac, to se slaže. Papir i papir, to je sada pare bile, nisam siguran. Laptopovi, imamo još samo 30 sekundi da složimo sve. Okej, sve će do lagano uspeti. Imamo ovde neko zlato, dijamante i karmin. Zašto je čovek nosio karmin sa sobom? To mi samo još uvek nije jasno. Ali ovo mi kaže kako smo prvo, pogledajte, to da mi je napisao. Kakav je ovo tajni agent zadatak? Treba da promenimo muško za žensko u javnom WC-u, tako da će ljudi uzeti pogrešan WC. Čekaj, znate šta mi nije jasno? Šta ova osoba radi ovde, pogledajte? Ali možemo da ih pustimo. Evo ga, već dolaze. Čekaj, sad će me polude kad vide. Ne, muškarci su ušli u ženski, a devojke su ušli u muški WC. 3, 2, 1, šta će se desi? Ne znam ni sam. Dobra, da otvorimo muški, recimo nije, možda će se desi. O, trese se ekran ceo. Pobegli su napolje. Jao, i videli su. Napolik je devojka. Ja ne verujem. E sad ženski da otvorimo, možda će ovo da se desi. Jao, i ista stvar. Jure ih likovi. Okej, ja ne verujem šta sam ja uradio. Ali pazi ono što mazi uvek mačku i svaki put mi da... Svidli što se mačka podigla odjednom. Sljedeći zadatak je da ukrademo pare od svih ovih ljudi na ulici. A trenutno svi izuništavajte like jer ko to ne uradi? Lopov će mu ukrasti pare danas na ulici. Kao što ću ja sad to morati da radim. Pazi ovo, bukvalno uzimam ljudima sve. I ja uz jasno bi je... Kako sam glup. Pa treba da pazim na auta, pao sam sa motora, pogledajte ovo. Ja sam najgluplji, prva misija koju nisam uspeo. Moram da stanem kada idu automobili. Okej, treba da smo skupili 3, 4, okej, 4 kofere imamo. 7, 8, 9, oh my god, imamo toren kofere iznad. Hoće to da padne? Pogledajte kako se pomera kad vozim. Ovo valjda neće pasti. Hoću svaki moguće da uspem. Ojoj, bukvalno je veće od tuđe kuće. Ej, to je moja kuća u stvari. Da vidimo šta je sledeća misija, gospodine. On još uvek pazi svoju mačku koja ako opet poleti, opet je poletela. Jeste videli? Treba da ukrademo auto. Ja se bojim iskreno, jeste videli policajca levo. Okej, znači treba da kliknem svaki put kad je zeleno sa ovim i onda će se valjda otvoriti vrata. Čekaj. Uspeli smo. Oh my god, šta sad? Okej, brzo da jeste videli policajca na početku. Tako da moram hitno brzo da povežem sve ovo. Okej, žuto na žuto, zeleno na zeleno. Mislim da sam... Ej, jesam uspeo? To je to, uspeli smo. I bam, pobegli smo, tako da policajca sad nema. Verovatno je otišao. On kaže, srećan sam što sam te zaposlio, pa logično, sve sam uspeo. Sad treba da pobegnemo od policajca. Pazite ovako sad. Uhvatili su da sa našim autom, tako da moramo brzo da bežimo. I joj, jako ide brzo. Znači, ja ne znam da li vama ovo deluje na videu, ali znate koliko meni ovo prebrzo ide? Ja da kontrolišem. Okej, idemo prvo levo. Sam nesam da se zakucam u nečiji auto, jer ću morati iz početka sve. I vidi ih. Ne. Jer vidite policajce ovde sad, bukvalno se vide iza mene. Znači, sad mi treba to već lupa srce 300 na sat. Gledaj ovo, uhvatit će me. Znači, milimetar su od mene. Što je ovo? Je li ovo neki židovski most koji se podigao? Ja ne znam, a smo pobegli. Hoću da pozdravim Frana i njega, jer imaju najjači sveteći duks, kao i sveteći trenerku koja je u potpunosti sijaju u mraku. Kliknite sada svi na Rockfam Shop i uzmite je dok još možete. Šaljite mi slike kao njih dvojica. I ostavite obavezu subscribe, da ne biste propustili pozdrav. Nadam se da će Fran i on videti. Pošaljite im ovaj video ako ste njihovi drugari. Šta je sledeće? Lift. Treba kao da dođemo do lifta, dobro? Ovo lik ne se napao. Čekaj, izvini što treba da uradim sad, znaš da mi nije jasno. Par momenata kasnije, izlazimo iz lifta i opet se srećemo s ovim ogromnim likom. I sad ćemo da mu se osvetimo zbog toga. Ja iskreno ne znam kako. Jasno mi je.
Liknut ćemo svako dugme u ovom ovde liftu, tako da će lifta stane na svakom spratu. Liku će trebati pola sata da ode do sedmog, to ja inače često radim. Kad me neko nervira u stvarnom životu, nemojte nikom reći. Pogledajte koliko je pobesneo. Sad ćemo lift stati bukvalno na svakom spratu posebno. Pazi sad, gospodine, ovako. Ja mogu da ti kažem jednu stvar. Ako mi opet daš nešto teško, hot chips, ja ne znam što treba da radim sad. Evo, kunivam se da ne znam. Treba da ju krademo chips, pogledajte, šuljamo se iza nje i možemo da je stavimo chili ili govance u chipsu. Što biste vi stavili njoj? Hajde stavimo chili, jer ako stavimo tu papriku, ima da poludi da joj izgore usta, tako da stavit ćemo to unutra da vidimo da li će da uspe. Čekaj. Pazi sad da kao jede sve, okej, razumeš? A sad će tu uzme da pije piće, tako da možemo da probućkamo da eksplodira sve kada otvori, ili da joj stavimo pauke. Ajde da joj izbućkamo ovo, kao sad će da se osveži, znaš, ba da, važi. Isprska da je. Još nije gotovo. Biramo zmiju ili igle. Ajde zmiju. Ja iskreno ne volim zmiju, tako da ćemo vidjeti kakva će biti njena reakcija. Oh my god. Sljedeća stvar je roller coaster. A, uskaču svi i onda se dupliramo. Treba da napravimo što veći roller coaster, jasno mi je, da bi uzeli što više para. Okej, mi smo jedini ljudi koji zarađuju na roller coasteru. Okreće se u krug. Znate da ovo mrzim najviše na svetu. Pazi koliko ide cool u krug. Oh my god, kakve ovo gorila gore. Oh my god, mislim da su nam uzeli malo. Ali kao što vidite upravo, došli smo do cilja i sad ćemo dobiti neki bonus, zar ne? Aha, bonus za koliko ljudi smo imali ovde. 24. Može. Da vidimo šta je sljedeći zadatak, gospodine. Treba da hakujemo telefon od čovjeka koji je osvojio od lutriji. Okej, može. Znači on je dobio neku nagradu, vjerojatno od 1 000 000 evra, i sad kako ja da znam njegovu šifru telefona? Ja mislim da je njegova šifra ovako kao M, šta mislite? Pa kako ja da znam njegovu šifru, ljudi? Ja stvarno ne znam. Možda ovako? Nije ni tako, pa koja mu je šifra, ljudi? Znate da ga nikad neću hakovati, evo života mi nikad neću uspeti, pa jako ima puno kombinacija. Hajde promo ovako nešto možda. To je radilo, znaš kad sam, ja ne... Dobio je sad ovu šifru i sad ćemo da dobijemo, ljudi, samo tišina. On spava ovde, pogledajte, samo da se ne probudi. Evo ga, dobili smo, oh my god. Znate što sam shvatio, da imamo shop ovde. I zaradio sam 7800 dolara, to je previše. Tako da možemo da kupimo i maske, i šešire, i sve neke gluposti. Tako da hajde kupimo ovu kapu veštice, da izgledamo cool, pogledajte ovo. I ovo su maske koje smo otkučali, uzet ćemo ovu belu masku, pogledajte kako strašno izgledamo. Možemo čak i odeću da promenimo, može ova crna. Da, izgledamo kao prava veštica. Sad sam spreman. Što treba da radim ovde? Znate da mi nije jasno, alo? A, pomeram noge levo desno. Kao neke rodare vozim, okej, nije problem. Ovo nivo samo da zagrlimo pare. I to je to, završio sam. Sljedeći nivo je da slikamo prijatelja dok radi nešto. Šifer mu je 9-3. Okej, svi znamo da je to 4, zar ne? Stani malo, ali ima 4 cifre. A ne, ja ne znam matematiku, to je 2. Svi znamo da je 2. Nije ni 2. Čisto da znate, nije 4 i nije 2. Svi znamo da je 1. Nije ni jedan. Okej, 6. 4 + 9, svi znamo da je 9. Šta god da sam rekao? 2 puta 2, to je 4. I 9 - 2, to je 4. Nije. Okej, 7. Dobro, uspeli smo da uđemo po telefon. Ček, šta? Treba da mu ukrademo sve slike sa devojkama. Ima ovo, pogledajte kako ih drži kao da je prejak. Jel moguće? Koliki lik? Okej, ima ovo ovde. Podelili smo sada, tako da će svi znati da vara svoju devojku. Okej, mi smo stvarno tajni agent gde ne postoji bolji na planeti Zemlji. Sad već počinjemo da imamo i fanove, jer smo najbolji tajni agent. Šta tek sad treba da odradim? Verovatno treba da... Pogledajte kako izgledamo presmešno. Treba da dođemo do bivšeg dečka i da mu kažemo kako ga volimo. I sad ulazimo u najskuplji auto i on će biti kao, jao, ajde ipak da budemo zajedno jer mi imamo najjači auto, znao sam. Nećemo sad da ga pustimo, sad će njegova devojka da bude besna kao, hteo si da me prevariš sa njom. Pa zašto ga je šutula? O, potukli su se, okej, ovo je već problem. Još opasniji ljudi od nas hoće da nas ubiju. O, šta je ovo, ja skačem bukvalno kao u onoj igrici, znate ona, na vozovima. Oh my god, zašto si zaboravio kako se zove? Napišite mi svi u komentarima kako se zove ta igrica. I prešli smo, okej. Koliko smo ih šutnuli, jeste vidjeli koliko sam ja prejak? Sad nas je lik poslao, gde god. Jel ovo WC neki? Stani malo. Okej. Ne, izvini, nisam htio da uđem. Treba sad vjerojatno zaključamo njega. Zaključali smo ga, ljudi, samo tišina. Uzet ćemo mu, izgleda telefon. To je to, to smo mu uzeli sad. I sad ćemo kao da ga otključamo po znacima navoda. Ne, tražimo još stvari. Tražit ćemo mu, pa može odeću. Jesam ja to njegovu uzeo odeću trenutno? Još nećemo da ga otključamo, ti mene zezaš. Pa daj, pobegli smo. Oh my god, pa kako je glup mogao da izađe kroz rupu ovde? Ja ne mogu da verujem. Pa sad treba da se spustimo. Jao, pogledajte policajca ovde. Ne, dok on gleda ja ne sam ništa da radim. Ali, kad se okrene samo tišina ljudi, treba da se spustimo i da uzemo odavde, uzimamo neke zelene dijamante. Okej, samo pakuj dok on ne gleda. Okej, okrenuo se, uzeli smo sad dijamante, beži sad gore. Kako je glup, nije skontao. Ako želite drugi deo, uništite like, kliknite na sljedeći video i ne zaboravite da je nova trenerka sada na shopu. Tako da triknite brzo i uzmite dok još možete.